Pa on meni kazao da ti bude druga majka, bre. A? Pa seća se tačno i kazao ovako, brini za ovog mog, vidiš da je govedo, ne zna ništa, ljudi su... Dođi snimi šta radi. Čekaj, pusti. Video su zabeležili drugovi 14-godišnjeg Jovana, koji u nedelju popodne bio sa njima u parku. Incident je nastao, kako nam je objasnio, nakon što je u obližnju napuštenu kuću bacio petardu. Čovek je izleteo i pitao ko je bacio petardu. Ja sam rekao da sam ja bacio, uvatio me u kragnu, stegao i nosio u kuću. Pokvarili komućkovi. Kada bi to rekao? Pa kad su komšije tele da ga umlate smotke, bre. Pa moj tatko i moj deda Stavraga, iako je bio izlapeo čovjek, oni ga branili. Deda Stavraga nije ni znao tačno koga bio, ali branio koliko je bio mogućnost. Šta tropaš, bre, kakve motke? Rođo, ti se ne sećaš, ti si tada bio u popravni dom za maloletnici. Ja sam već bio u opštinski komitet, i sećam se, Stanimir mi je kazao da, ja sam rekao Stanimiru, hoću da ga vučem kroz života moja leđa, hoću i vučem te do danas i sad ću da izgubim glavu zbog te investicije. Jovan je u fizičkom napadu zadobio povrede vrata i vilice, a pored toga, kaže njegova tetka, doživeo je i veliku traumu. Čekaj bre, zašto da mlate mog Stanimira smotke? Pa lovio bez pušku, Bog da mu dušu prosti. Gde bi lovio bez pušku? A po tuđem dvorište. A ti se ne sećaš, ti ste bio u popravni dom. Ne bre, dosta taj stoji popravni dom više. Šta je on lovio po tuđe dvorišta? Pa pernatu živinu i žene. Čije bre žene? Pa tuđa žena će loviti svoju ženu. A sad nije lepo da su to priča, ali sad, aj sad. Dobro, ajde. Žene je on možda i lovio. Ali ovo za pernatu živinu, e to će izviniš, to lažeš. Pa je luvaćen kod mene u moji kokošinjac i luvaćen Davio Pilići. Stanimir! Pa Stanimir! Samo ga udavi ovako i prebaci ga preko tarabe. Tri pileta udavio. Samo ga ovako udavi i otuđi ga preko tarabe u svoju korist. Ja sam poznat čovjek u Batnici. Poznat čovjek. I sam ja neko ko znaju vrlo dobro oni čija je kuća. U čemu ste poznati? Ja sam član Srpske, prvo Srpske radikalne stranke od 2000. do 2008. godine, onda sam član Srpske napredne stranke od 2008. do danas, ako me ne izbacu. Ako mi nis... Pa evo, zbog ovoga što vi navedete, ja sada treba da se pravdam svojim drugovima iz stranke da ja nisam davio dete. Juče me zove, pa Milane, šta si uradio? Pa kada vi vidite šta je bilo ranije. Ali nema veze, gospođo. Ja sam čovjek, ja sam Bojović. Ja se nikoga ne bojim. Slobodno neka, slobodno javite tamo. Ko želi, kuću zna, neka dođe. Branit ćemo se. Lažeš, Pilić je davio tvoj tatko, a moj Stanimir je jurio tvora i uvatio ga u vaše dvorište. Rođo, ti ne znaš, ti sad bio popravni dom. Tvoj tatko kad je uvaćen kod mene u kokošinjaca, on nije uvaćen stvora u ruke, nego spile. Ma nemoj! Ma da, sad, dobro. Nećemo sad se svađamo zbog ti Pilići. Nego da se dogovorimo oko ovog vepra. A? Polazi se u 4 ujutru.